Momenti kad me iz kuće pozove Milena, mama, sestro, kažite, ja sam na kraju ispala budala jer je ona izašla i rekla ko to kaže, to nije istina, Milena lupeta, ko je njoj dao za pravo da ona takve stvari iznosi. Na kraju se ispostavilo da sam ja neko ko je lupetao, da sam bila ninja, da sam izmišljala sekire i vrata i tako dalje. Bilo bi sad suludo da pričam na tu temu, ali ja jako dobro znam šta je Ana prolazila sa njim, kakav je on tip muškarca u ljubavnom odnosu. Mene, kada je Anđela govorila o tome, to negde zaista dotaklo, znaš, onako ljudski, zato što... Ali videlo se po tebi da si zamišljena, da si udubila u to i da si nekako nervozna, da ti je možda, moj subjektivni osjećaj, da ti je mučno možda to i da slušaš, ne znam. Jeste, ja sam negde očekivala da ona progovori, iskreno ti kažem da sam onako udahnula vazduh i onako sam se napela ko žaba, mislila sam da će ona možda reći. Do kraja mislim da te neke stvari treba da zadrži za sebe, ali su meni u tim trenucima stvarno prolazili fleševi kroz glavu, zato što sam ja bila jedina, to se ispostavilo, šta god sad ljudi pričali, koja sam imala hrabrost, koja sam bila tu kada je Ana s njim prolazila određene situacije. Tako da mi je kroz glavu samo prošlo da mogu da pretpostavim kako je ona prolazila u određenim trenucima i da sam vrlo procenila, ipak sam ja žena koja ima iskustva, da kod nje sam prepoznala tu neku vrstu traume koju je ona meni pokazala, ja njega znam. Ja znam na šta je on negde spreman i to je, kada je on u pitanju, ti njegovi ljubavni odnosi dolaze na neku granicu neke psihopatologije. To ne mora samo da bude fizičko nasilje, to može biti i psihičko nasilje, a kada je on u pitanju i kada se ja govorila o tome, ja zaista jesam bila jedna jedina koja sam uvijek bila tu, bile su to jako teške situacije, nisu bile ni njena majka ni sestra, uvijek sam to bila samo ja. Ali je ona tome sve dala neku drugu težinu, jer se na kraju ispostavilo da sam ja neko ko je tu njenu temu i žrtvu kao unutar kuće iskoristio za svoju medijsku popularnost i onda demantovala da se išta od toga ikada desilo, a mnogo su se ozbiljne stvari dešavale i ona to najbolje zna. Tako da iskreno, bilo mi je žao. Ne znam da li je Anđela ikada gledala, ali ja sam puno puta davala izjavu da ona treba njega da se reši, da će ona tek videti kada bude izašla napolje, zato što si ovde pod okriljem i kamera i obezbeđenja i više ljudi, tako da nisam očekivala da će on u kući raditi koje kakve budalaštine, ali sam i tekako očekivala da će se ove stvari o kojima ona govorila prećutno, ja sam ih shvatila, i to je negde što sam ja očekivala i na što sam negde iz polja upozoravala baš kad je Anđela u pitanju, zato što je ona mlada žena i da neće biti jednostavno s njim okončati odnos. A evo sad kad sam slušala šta ona priča, negde sam, ajde da ne kažem skoro sigurna, ali da je ostavilo traumu na nju, jer je Jana u određenom trenutku, nakon određenog perioda, ona je mnoge stvari krila, kao što je krila, zašto su mene takođe ovde optuživali, recimo za kocku. Ja sam mogla obe ruke da dam da ona nije bila upetljana u kocku, do kraja se ispostavilo da jeste. Ona se toliko uvukla, jer žrtva takvih nekih loših odnosa, mnogo je teško da se iščupa iz odnosa. I do kraja te on ubedi da si ti u stvari luda i blesava i da je sve to tako normalno i prirodno. I mislim da je zato određene stvari krila od mene, nešto bi ja nju izdala kao prijatelj drug i bilo šta od toga, ali definitivno Jana je davala kasnije izjave da se ona od njega spasila. Hvala ti. Milena, Anđela, još jedno pitanje. Kako komentarišeš to što te je Mimas danas napljuvala u pušionici i rekla da će sad zbog tebe, zbog Anđele Đuričić, će njoj propasti biznis na OnlyFansu, jer više sad nije tajna kakve ona tamo slike kači, nego je u svađi s tobom to morala da prizna, pa više nema taj faktor iznenađenja. Pa ne znam, ja iskreno, Darko, kakve ona slike tamo kači, mislim, ja samo znam... Ne, nego ona je u svađama s tobom, kad si ti rekla da ima gole slike, ona je rekla da kači u kupaće kostimu i manje više sve ono što ima na Instagramu. I rekla je sad, eto sad će mi zbog Anđele Đuričić propasti biznis. Da, da, u smislu, već je viđeno na Instagramu, pa se ljudi neće preplatiti. Sad mi je, mislim, da. Pa ne znam, nemam ja ništa s tim, mislim,
Šta ću ja ako pa ću ja da pokrenem? Pa kako nemaš ništa s tim, upropastila si ženi biznis. Pa dobro, valjda pa neki novi biznis. Pa kad je smešno, njoj nije. Pa on je rekao da je on njoj menadžer za te slike. Ma Darko, iskreno ti kažem. Menadžer za slike. Rekao majke mi da je menadžer. I nekoga pitaju si juče, on kaže kao kod mene, kao za lovu. Majke mi to je rekao juče. Tako da ne znam, mislim, iskreno ti kažem šta se kači po tom OnlyFansu, ja ne znam. Znam da neko kači stvarno, evo kaže da se pretplatim. Evo, hoće Mimas da zaradi od mene. Vuče, pretplati se tamo kod Mimas na profil. Ne, šalim se, stvarno, iskreno ti kažem, ne zanima me njen OnlyFans, ali kad već pričamo, ajde, brate, da pričamo, onda da ima šta je... Mislim, ja znam da je na stubu srama pod navodnicima ta aplikacija ili šta je to već. Da, ja ne znam što ona kači, možda ona kači slike u skafanderu, pa kao se pretplati, ispali se, razumiješ? Ali kapiram da se sigurno ne kači... Nešto da kažem, što ti kažeš kao na Instagramu. Vjerujem da je malo provokativnije. Bar neke cure koje sam ja vidjela, malo su onako, da kažem, provokativnije. Ali Gruja kaže da ima uvid u sve to i da on sve zna. Tako da, eto, ajde da pustimo da Gruji vjerujemo na reč, da se ne pretplatimo ipak. Pa vesi bratu poručila se pretplati, tako da on je, verujem, sad preko... Ajde, nek bude od mene. Apple Pay je već to završio. Da, ajde, nek bude od mene, da ne propadne baš zbog mene. Zvaću si ja brata sutra ako mi se bude javio pa da mi kaže šta ima tamo. Da se ne pretplaćem i ja sam. Ja mislim da ti on blokirao. Da. I da me on blokirao. Ne, neko ja mislim, ja se nadam da nije, ali... Bože, svi Đuričići me blokirali, dobro. Zvaću sa skrivenog broja. Mimas, kako komentarišeš to što Anđela kaže da se prodaš za 5 evra? Pa jes. Ćao, Darko. Ćao. Kako kažem, šta se pitao? Šta kažeš na to što Anđela kaže da se prodaš za 5 evra? Pa šta da kažem o devojci koja... Ma ne znam, ne bi sada se svađam. Eto, juče sam rekla sve šta sam mislila, da se ne ponavljam sada. I tako, šta da kažem, Darko? Pa ćeš da iskritikuješ što te upropastila biznis? Pa to je tako što sada radim. Milan je rekao da je 7 dolara sad. Kako sam upropastila? Pa rekla sam ti, pretplati se pa uđi pa vidi kakve su slike. Ne možeš da pričaš nešto što nisi videla. Ja sam o tebi juče pričala sve što sam videla. Okej, ali ženo, kaži ti da ti nije propao biznis. Milan nam je juče rekao, izvini Darko, da je 7 dolara. Danas sam je rekao da je sad 7 dolara. Bilo 5 juče. Pa poskupelo. Znači, nemoj da si u problemu, samo sam ti digla cenu. Pa nemoj, 35 eura je pretplata i po svakoj slici 35. Ako Nikola nešto nije menjao. Čekaj, pa zašto se ja pretplaćam ako ću posebnu sliku svako plaća 35 eura? Ček. Pa da proveriš. A šta je 5 evra? A šta 35? Ne znam, ja to Nikola vodi, ja nemam pojma koliko je. Ti nešto menjao? Ti se slikaš ako njega Kićanović, tako ste se podelili. Čekaj, sad što. I čekaj, ona ti je sad to sve upropastila, reci ti meni. Ma Darko, stvarno me ne zanima. Pa kako te ne zanima ako ti je to biznis? I danas si o tome pričala u pušionici. Pa više nije. Aha! Evo, našao sam. Pa Mima, ti se skuplje skuplja. Pa ne znam ja, to Nikola je admin, tako da nemam pojma iskreno koliko je stavio. Ja znam da je bilo 35 i to je to. Evo, ja vidim nešto, sad ne mogu da vidim sliku, pošto nisam prebačen, ali ima kao, tražili ste moje grudi, piše. To su samo opisi koji moraju da se pisu. A ko piše te opise? Pa Nikola to piše, ne pišem sigurno ja. Piše opis i stavlja one kapljice i one džavolčiće. Svako ko ima OnlyFans mora da piše tako neke opise da bi se ljudi pretplatili. Upa, Gruje, baš ti krete, onda ću ti da bi vodiš Instagram. Kaže, hoće li mi moje društvo pomoći da skupim za Nutelu? Nikola, brate. Inače, trenutna cena da se zna... 18 dolara mesečno, a naravno dobijete 25% popusta ako hoćete tromesečnu pretplatu, a za 6 meseci 35% popusta, pa ko voli, neki izvoli. Ja sam samo slikala na plaži, Nikola je ostalo radio, dopisivao. Vidim i stopala, ima i za fetišiste, i za ovakve, i za onakve, za svakog po nešto, pa narode navali, kad je Anđela Đuričić upropastila biznis, ja ću evo da kao dobra duša to potpomognem. Treba ja da uzmem procenat. Kako? Kaže,
kažem, porasle cijene, rekao, još treba ja procenat da uzmem. Porasle sigurno. Ne znam, to se vas ne same dogovorite. Ne, to ću ja s grujom, on kaže da je... E, onda ti s grujom, pa kod gruje kasa, vi se tu prebite, što se kaže. Ništa, hvala. Ništa, hvala, Darko. Hvala, Anđela. I možda sam i ja prvu večeras najavila da će postavljati pitanja, ali dočekali smo je da čujemo i vidimo ponovo. I Melina, dobro.